Urednik dnevnog lista Kurir. Dobro jutro, Miran. Dobro jutro vama. I dobrodošli. Ajde da krenemo od vaše naslovne strane, s obzirom da nekako ima dosta tema koje se nalaze na svim naslovnim stranama, ali ovaj slučaj, nazvaćemo ga slučaj Dačić, pojavi neka nova ideja, neka nova opcija, neki novi mladi političar ili neko stari ko je zaboravljen da bi uopšte mogao da uđe u političku igru i u neku vrstu takmičenja sa trenutnom vladajućom koalicijom. E sad, da li je Borko Stefanović taj čovek koji može... Pa recimo, relativno je mlad, ako mislite na to. Znači, na Evropskoj uniji, Kosovu, Miškoviću i braći Bitići, potpredsednik Amerike, tražit će od Vučića i hapšenje odgovornih za paljenje ambasade. Da, ta se pitanja, razumeš, se očekuju i naravno da ti razgovori koji imaju, već smo to kazali, i ogroman značaj i otvaraju mnoga pitanja, imaće i neka pitanja koja... Oni nazvali koja se desila, dakle, potonuće splava. Izjavio da Skupština grada bila u pravu kada je pre skoro 6 meseci oformila radnu grupu koja bi predložila propise koje će da urede ne samo pitanje naknade za splave, već i bezbednosne aspekte. Skupština Beograda formirala je radnu grupu koja se bavi pitanjem rada splavova koji se koriste za komercijalne delatnosti. Radna grupa je završila posao i predložila da grad Beograd za sve splavove koji se koriste u komercijalne svrhe kao restorani, diskoteke, hoteli i slično uvede taksu koja bi se plaćala gradu. To je rekao Vesić i dodao da će visina takse zavisiti od broja kvadrata i zone u kojoj se splav i nalazi. Kada bi taksa zaživela, grad Beograd čeka samo izmene zakona o finansiranju lokalne samouprave. To sve nalazi u saopštenju. E sad, dakle, čini mi se da nama ne manjka propisa i da nama... Da je danas sreda, ali to je trapava nedelja, znači možda danas da se i mrsne, da se jede i mrsno. Dobro. Kako počinje? Prvo ćemo, znači, file pobiberiti, posoliti. Upravnik ustanove kulture Vuk Karadžić. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Upravniče. Kako mi se čini da je u životu, u tom profesionalnom životu jednog glumca, to možda taj najvažniji trenutak. To što oni pokažu kada završi, mislim na umetnike i mislim na glumce, da razmišljate i kao producenti. Dakle, nešto što je lepo, a što nije isplativo, nije nešto što može da se nađe na repertoaru nekog pozorišta. A s druge strane, imamo tu sreću da zaista ljudi obožavaju. I bit će još prilike. Planirate još dosta toga. E, ali kada bi trebalo da nekako napravite... Molim. I srećan 12. juna, Dom sindikata, tačno u 20 časova. Gledate Vlaške igre.